kapiju, moram da popravim. Gde si, Milisave? Ćao, Žuz. Kako je prošlo? Evo kako je prošlo. U, pa ima više cveća nego mesa, sigurno. U, ma nemoj, ajde samo izvadi ovo. Jesi mi završio ono donišno dole, si vrnuo? Ništa možda mi pokažeš koja. Pokazala sam ti tri puta do sada. A pa nemam ja pamćenje toliko. Pa šta sad znači... Pa moram da čistim radnu memoriju, ne mogu ja sada pamtim. Danas ćemo to sve da rešimo, ne brinite. Evo vidiš ova jakna, lepo. To je prslog, bre. A zašto stoji tu? A to kad imam ovako lošu frizuru koja danas imam da ga obučem, vidiš, i stavim ovako gore i onda se ne vidi. Bravo. Vidi kako miriše voznjak. Vidi. Kad popijem, ja zapjevam roso, neću kući, neću ni na posao. Ajde, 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 vuci. Vidiš koliko je teško? To nije, za sad je na točkovima, nije teško. Pa sad ćeš da vidiš kad ga digneš. Šta je ovo? To je cveće, Radomire, koje ću sad da stavim u vazne. Ajde. E, po ovoj miriše? Miriše, da. U, što volim kad kupiš mirišljeo cveće. Ajde. E, to sam ja teglila po cijeloj pijaci, znaš. I da nemam tako lica, istegljila bi se kao magare. Ajde. Ono, imamo novog nikoga, da? Nemamo nikog novog, nego su oni stavili nalepnicu svoju. Ajde. Ajde, mogu bi i ti da staviš našu, da znaju ljudi kada dolazi. Voli me, ovo što napišem, trža. Ne, nego pa trža. Pa da svi živi zvore. Rašo i goce napišeš. Šta će tebi u ovom... Tebi sam kupila ono nešto sa sirom. Šta sa sirom? A i kao izgleda kao... Isto je sandvič, samo je za pečen sir. Ajma mesa u njemu ne. Daj mi. Ima, daj idi. Ajde, jedan godina sam ništa nisam jela. Hvala. Ja, ti ne naći sebi šta ima. Lena, hoćeš posle da doćiš da mi pomogneš da pravimo ručak? Naravno da ne. Zašto? I čoveče, šta si ti ovde uzela svega? I ove... Nisam svega, uzela sam hleb. Svega, krofna, petka. Nemoj je cepar! Pa kako ti meni jučer rastepala ono, one gaće od... Se sećaš šta si rada? Uzela najlon one gaće za dokumente. Da otvori, znaš, da vidi onaj znak od broja za kuću. Aj. I umjesto ovako samo da izvodi onoga kako pocepa. Da. Evo za mene, ovo sa sirom ovo. Da, to za pečnost. E, tako on vidi ovaj, pažnju. Znači, nije mi to onaj odsveći on, nego njegov asistent. To je kao, to je pokazivanje ljubavi tako što će pozove asistenta dok svira gitaru ili igra šah, da ode asistent da kupi sveće. Ja sam se sjetio, ja sam organizao, ja sam platio cveće. Da izabere, jer on i ne zna koje je moje omiljeno cveće. Koje je moje omiljeno cveće? Znam da je žute i ljubičaste boje. To su naše boje. Koje cveće je moje omiljeno cveće? Ma, nisam pitala koje boje. Voli svašta sem onog grobljanskog cveća. Sve koje je grobljansko cveće? Karanfil. Jeste gladni? Pa evo, uskoro neću umjeti. Ušto je ovo dobro. Sad ću da stavim ručak da, da ovaj... Da se peče ona, kako se zove... Nisi probao? Ne, ja. Ne. Lebo je znači volim, da. Jo, ja ovo ne mogu da... Dobar je lebo. A mogla bi ti da pečeš lebo? Nemam vremena danas. Kako nemaš vremena? Nemam vremena danas. Imaš još barem 18 sati posla. Pa da, samo, nemam pametnije posla, nego samo da kuvam danas. Ima i nekih drugih stvari koje treba da odradim. Ja, to radiš najbolje, da? Šta? To najbolje radiš. Šta, kuvam? Da. Na da. Svijetu. Hvala, Ljubav. Mm. Evo dobro sa malinama. Leno? Šta? To sam ja sebi kupila. Mogu ja nešto i sebi ne. Da kupila? Ne. Ajde. Pod hitno da mi kupiš još jednu vazu.
Jel se kaže vaza ili vazna? Ne znam kako se kaže, ali ih imamo mnogo. Nemamo, imamo samo dve, Radomire. Evo, ovo me je... Ti mi otiš u svakoj sobi pa jedno. Umiriši. Ugodiš, daš malo. Kako lepo miriši bosiljak. Hoću da stavim ovo. Pa mogu da ga koristim i za jelo, da. Je kupuje da nam uvene, tako? Neće da uvene. Počeo sam i cveće da kupuje. Jednom, do sada. Kada je godišnjica, kada je okazano. Jednom. Sad ću imati organizovani, sad će moj asistent to redovno da radi umjesto mene. Evo, sad smo našli asistent. Molim se, onda vam kažem jednu stvar. To cveće, nemam problem, evo. Moj asistent to sve obavi. Jednom nedeljno. Ma bravo. U autu je sačekati cveće. Ma bravo. A za mene je to bacanje par. Rekao sam da je bolje posadim u dvorištu neke ruže, da ja mogu svako jutro to da secnem, da mi sveže ruže iz moje bašte, mnogo je lepše tako nego da plaćam tamo nekom. Koje će žena da okopava i da orezuje? Nisam cvećar, bolje sam bio cvećar, majke mi, često razmišljam šta meni ovo sve treba u životu. Bolje sam bio, koje ćemo, gospodi, crvene, bele, plave, žute, idemo, gledam malo tamo kakve su žene, komentarišem s njima, radim negde, full priča. A mogu da vas vratim malo? A vi mislite da je stvar u cveću? Nego? Znači, imaš i ruže, izvašnje. A znaš što, ja toliko volim to cveće i lepo mi kad ga stavimo u vazu. Lepše, lepše. Šta? Kažem, lepše kad ima cveće. A lepše je, da. Pa daj, posadim u dvorištu neke ruže naše. Ajde, ali... Ali njima, mislim, moramo da se bavimo njima, ne može samo da ih posadiš i kao one će same, neće same. Moraš da ih orezuješ, da... Ja to ne umem, ti znaš da u mojim rukama cveće umire. Bo dobro ga režeš, vidim ja. Ti njega seckaš. Kako ti je to replika, on, da ti njega seckaš? Pa cveće. Koga se secka? Pa cveće, njega, ruže. Ruže su ženskog roda, ne može biti njega. Koliko spatla to cveće sada? Tri ova buketa, 800 dinara. Šta? Kilo mesa. Pa znam, ali vidi kako je lepo, pogledaj. Ja ti za to cveće ne bi dao ni 200 kinti. Što? Zašto? Što? Pa šta mu fali? Pa kad ga posadiš, pa ovo, pa ono, koliko... Pa šta? Možeš... Pa šta? I sad ću da računam koliko sam dala na cveće i da li će da uvene ili neće da uvene, jel? Pa i ovo meso ćeš da pojedeš što sam platila da ga proćeraš tamo u WC i šta? To znači da ne treba da jedemo, jel? Da li? Meso mi miriše i hrani me, a ovo cveće samo miriše. Mas... Da, ali je lepo. Gde si mrle? Šti jogurt, a? Malo, a? Lizi. Lizi, nećeš. Nećeš, ve. Možda nije dobar. Vidi kako je lepo. Pogledaj. Baš je divno. Ja ono lepo si ga dekorisala. Nema šta. Baš lepa kita cveća. Znala sam da ćeš neku prostaklu da odvoliš, a noću. Pa zar se ne kaže kita cveća? Joj, kaže se kita za svašta. Ali nije buke. Svašta se zove kitom, ja da ti kažem. O, verujem. A šta vi mislite, zašto njoj je potrebno cveće? To je znak pažnje, tako. Da? Znači, kao šta je osma... pažnja? Pažnja. Da, šta je pažnja? Danas će Goca streljati Radomira. Neće. Danas će Gordana pitati Radomira šta je za tebe pažnja. Da si ga dekorisala? Jesi, pa lepo je. Spojao si, završio se jelom. Malo ove malinice duže. Kako je ovo dobro. Slatke su skoro kao ti, ljubavi. Šta znači za tebe pažnja? Evo, na primjer, ja... Pa, znam, nemoj vičeš, pok te mazo, ogluveo sam skroz za tebe. Možda ne vičem. Na njemu i levo si mi rastrojili, desno mi sad rastrojiš, imam tinnitus ozbiljan, brate. Nemoj, please, možemo pričati normalno. Znači, wow, e, to ona ne može nikako sklapati. Ona kaže, ja sam temperamentna. O, i ja sam, bre, temperamentni 100 puta, nego se samo iskuliram. Joga. Vimili sve, kako je lepo miriše.
Vidi još šta sam vam dala. Ja sam pravo, sam baš dobro miriši. Hmm? A da mi više, lepše mi miriši ovaj bosiljak nego ruži. Pa dobro, meni bosiljak miriši nas na čisto. Nisi smirljivac, nisi. Ko, ja? Nisi. Tek ću da bude. Hmm, hoćeš malo? Hoću malo više. Ajde. Eto, viš šta si... Pa raskomada sam, šta da radim? Kašikom se to uzme. Pa nije super, Radomir, da se jedi kašikom. Nije, ali vidi, ništa uradit ću. Napravi smutija toga. Mm. Dobar, ja? Tartić. Idem. A šta ovim ljudima, na primjer, koji ostavljaju ženama cveće preko neke službe, odnosno neka cvećara kad im sporuči stojenu ružu, su i tu žene onda nezadovoljne kad vide stojenu ružu ili, na primjer, burmu kad ih zaprose i to kao fazonu su, eto, dono neki potrčko cveće, nije on lično donio cveće. Ne, nego su one sve oduševljene i zahvalne, jer je on posvetio pažnju njima. Ne znam šta bih rekla. Iđeš kafu! Može! Ko je ovo? Šta si ovo ponela sve? Šta si sve donela pijaci tu? Vidio? Svašta sam donela, Milisove. O, kore za pitu. Jesi veliko da ono je brutalne? Aha. Da, da. Dobro su joj kore. Nema šta. Daj mi to vam. Sluši. Šta? Aj popijemo kafu. Može. Koju hoćeš kafu? Ja sam ti stavila ovo ljubičanstveno. Pa daj mi kozar. Čekaj, sam uvijem se ovih. Sam stala bez kofeina i s kofeinom. Šta kažeš? Pa stavim jednu sa kofeinom, ako me udari, ajde. Evo, ja ću prvo sebi ovu. Slušaj mi, Milisave. Jo, kako si ti nođe cele. Milisave, ajde da skuvamo zajedno, da mi pomogu, da budemo brži. Ajde nešto naučiš. Da asistiram, a? Može, prvo ću da seckam. Asistentki. Može. Ajde, znaš jednog dana ako ti umre starica, tu imaš sam nešto sebi da skuši. Mogu ja da ispečem jaja dovoljno. Misliš? Ma, znaš kako pečem jaja, najbolji sve. Evo ti ovaj. Šta je ovo? To je moja, karamelito. To je moje. Aha, to je ovo slatko. Mhm. I da ja stavim sve židerove neke stvari, ja? Slušaj me, aj mi dodaj. Pa ti pitu praviš danas ili? Aha, pravit ću večeras. O, joj, fu. Upravo ćeš postati moj lični asistent. Sad se to vlasti. I sad ćeš da mi pomogneš, da brže završimo ručak. I onda idemo da palimo. I sad ćeš da naučiš da napraviš svinjski vrat pod sače. Opa, ajde. Ispod sača, rašu iz bača, može? Ajde. Prvo, zadatak tvoj kao mog asistenta današnjeg jeste da pravo. Sve raskloniš. Yes, sir. Ja ću da očistim šargarepu. Daj mi ovamo krompir i meso i luk. Dobro, ajde, evo. Ovo je pažnja, znači da si ti izdvojio svoje dragoceno vreme da nekome nešto kupiš, pokloniš, smisliš, da se pozabaviš time. Ja to radim misalno. Ne moram, ja stalno trčim ko konj i ko pas i nogama i rukama dobalje nešto, mogu nešto i mozgom. Kažem, izvini, kolega, možeš li da mi nabaviš to i to? Dobro, on donese i ja platim. Šta sad treba? Svaki put da se ljutim na tebe ili ti na mene kad naručimo fast food i čovjek donese. Zamislite šta me jednom iskritikovala. Došao po trčko kog smo platili 800 dinara da dostavi nešto, ja dam mu 800 i kažem ovako, pošto ona smeće ostaje ispred vrata. Da kažem, brate, molim te, izbaci ovo smeće, ti još 100 dinara, ako važi, a goca, Radomire! Ruko, pa šta? Platio sam mu još 100 kinti i čovjek je odnao smeće. Si videla moj novi izungot? Kako se? Gledaj. Jo, Radomire, sve ćeš izmisliti gluposti same. Što bi, kako sam dekorisao? Divota. Skoro ko ti ozvoje cveće. Dobro, aj mi dodaj od ozgo onaj sač. A vidi, on mi spakovao, ja mu rekla da skine, čoveče. Šta radim sad sa ovim? Da ti je sač gore, Igor. Radomire, ovde gore je. A tu? Eno ga tamo u ćošku. Oj, oj, pa ovde. Naravno da nećeš ti to da vadiš kad si ga zatrpala iza, pa mora. Ne, samo to treba da izvadiš i onda će da izađe sve, sve bez problema. Ovu tvoju vagu za brašno. Što nema šta, samo jedno 5-6 stvari izvadiš i onda...
Šta vi mislite da Goci treba od vas? Kroz cveće? Koje su njene potrebe? E, ajde sad da te čujem. Koje su njene potrebe? Pametnice, preinteligentna, genijalna. Šta si mi se obrazna? Pa i pre neki dan si rekao pred Mićom da si ti genijalac, jebeni, da imaš inteligenciju genijalca. Ajmo, genijalče, molim te, odgovori. A za tebe sam najčešće jebeni genije, brate, ne znaš bre Gmail da se uloguješ. To, zato sam za tebe genija u nekim drugim stvarima. U čemu? U kuvanju? Uprosi, izgovorio sam ja glupa žena. Pa zato što ti mene sad nazivala da nisam genije. Ne, ti si rekao za sebe da si genije. Ja ali, sam te rekla, pošto si genije, da... molim te samo odgovori na ovo vrlo jednostavno i prosto pitanje. Daj mi kumpir. Evo. Čovječ, ti ovo da radiš sa mnom, to bi uvijek bilo mnogo brže. Koliko komada? Šefice. Što je mi, a? Koliko komada? Šefe. Daj mi 5 komada. Ušto lepo je beli kumpir. E, ovaj, da, ovaj sam uzela neki iz Opova, iz Bačke. Nije iz Bačke, ovo iz Banata. Pa dobro, Vojvodina. Čekaj, moram da ga otrvim. Koje su moje potrebe? Razne. To je milijardu potreba. Od ujutru kad se probudi da je dočeka zrak svetla koji će da obasja lice da ugreje, do mog osmeha i pogleda ka njoj i poljupca i zagrljaja i možda i spontanog seksa ako je sve kako treba. Mada ja to ne mogu ujutru jer nisam išao u WC da piškim i mnogo mi je zajebano u tom momentu to da uradim. I onda nije spontano, onda je već izrežirano. Sve zna šta ću da uradim. Eto, išao je da piša i sad će doći da hoće seks, a nije spontano jebote. Drugo, da popijemo kaficu jutarnju, ali da ja ne uzmem ni telefon ni laptop i onda tu isto padne koji cmok, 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 kis, kis, skočko, skočko. Nakon toga da idemo zajedno na trening. Dok treniramo, mora i tamo da priđe 100 puta da me uhvati za dupe i da me ljubi i ovo i ono. I tamo da imamo neku pažnju, iako smo došli da treniramo. Nakon toga izlazimo napolje, moramo se držimo za ruku, do kola, u kolima dok se vozimo se držimo za ruku. Ne daj Bože da je pustim ruku. Osušit će se. E, a gde držiš krompir? Tamo dole drži u olov. Hajde, babane, šta je bilo? Si mislio da ću ja sve sama da radim, gde će doći ove noći. Ajde da se volimo sada u kuhinji, može? Uf, može, ljubavi, šta god želiš u kuhinji. E, ček da operem kumpir. E, neću da ljuštim krompir. Ja hoću ovako ovim gaćama, odnosno u ljusci. U, čvarci, njeze. Mirko, moj brat mi postao čvarke, pa ovo je vre najbolje stvar na svetu. E, mnogo su mu dobri čvarci. Najbolji čvarci kod Mirka. Oh. A koje su vaše potrebe? Vrlo jednostavne. Ajde, reci koje su moje potrebe. Ti ih znaš. Ne, ne, tebe je gospođa pitala. Da sam namiren. Namiren? Što to znači? Pa to kažu kod mene, jer namiren. Ajde, kaži šta da je namiren. Da nisam gladan, da nisam žedan i da imam redovan seks. To su ti jedine potrebe, jel? Što ne kažeš, Batice, da ne moram uopšte se trudim ni oko čega drugog jemati. Kako volim ovaj miris. E, više, Raki. Znači, jednog dana kad ja budem bila nemoćna i matora, kako ćeš da mi praviš? Ručak. Pravit ću ti šta god želiš. Evo, gledaj. Ti nemaš potrebu da ja tebe držim za ruku. Pa imam. Ti nemaš potrebu da kada smo u teretani, koliko puta ti meni priđeš da me uvatiš za dupe ili za grudi? To uradim samo na početku treninga da ti dam malo ovaj kik da... Ne, mnogo puta mi priđeš dok vežbam pa da me slikaš pa da on, dobro. Pa dobro, slikam te za to što to je za tvoje potrebe, tvog Instagrama. Dobro, dobro. Ja sam možeš tu content kreator. Možeš sada da ovaj, budeš tiho, pošto sad ti dižeš ton i... E, ja... Da li ja nemam te frekvencije koje mogu ti rasture uši, brate? Okay. Ti imaš ovo preko 5 kHz gore. Okej. Okay. Evo, da Laza zna koliko imam. Znači, 5 kHz to je... A to kad rekne, brate, dakle, meni ti niti stup. Dakle, a, koji je moj, koje su još tvoje potrebe? Da jedeš, da kenjaš, pišaš, da jebeš i... Je li to sve? Pa, generalno da. I da me voziš, to mi je bitno, da mi skuvaš.
A ne samo da jede, mora bude kvalitetna. A ona je dužna da zadovolje vaše potrebe za jelom? Da, da. Za pićem. Za pićem. Za seksom, naravno. Da to sečeš, pa valjda treba da sečeš nešto. Pa nema veze, evo ja sam isekla. Sad ćeš ti da raskloniš sve plehove iz... I da mi dohvatiš, pošto neću da se penjem na hoklicu. Da mi dohvatiš... Ovo kako se zove... Opet ti tvoja čuvena hoklica. Šta? Opet ti čuvena hoklica, znači... Ja ne znam, ima da je založim za sve... Znam, ali ti si, zašto mi služiš kao asistent, nego da mi dohvataš stvari ovde? Šta si mislio, da... Piješ kafu i da se zajebavaš kao asistent. Ja sam mislio da kuvam, da seckam, a ne da facijam stvar. Evo, nema ovde mnogo da se secka, sad ćeš da mi dodaješ to sve i da ponavljaš za mnom. Jesi je sklopio, jesi. Sam, volim ove dojčan proizvode. E. Jedino, hvala Bogu što tih njegovih potreba ne moram da zadovoljim, to je da mu perem dupe 3 puta ili 4 puta dnevno, pošto to isto mora da se radi svaki put posle ovaj toaleta. Eto. Ne znam šta bih rekla. U stvari, moj muž zapravo, kad malo bolje razmislim, nema neke potrebe. Bitno da imam struje uvijek. Ako ne stane struje, problemu se. To je to. Ali on je duboko emotivan čovjek. Kako reče na početku ovog razgovora, on je duboko emotivan, on osjeća sve, ali važno od svih potreba da mu se zadovolji, da ima struje, da može kompjuter da priključi, da se napune telefoni, laptopovi. Najbitnije ujutru kad ustanem, kad pritisam do ugla kompjutera, da se upali. I naravno, cafer aparat da drži, da ubija frekvencijama sve moguće. Moram čovjeku da kažem tinitus, da mi ubaci, ostavi moju vodu, bre. Eto, zanimljivo. Sad vrati to što si popila. Evo, dosta ti. Kako se ona sada osjeća? Ma bit će se okej. A što mislite kako se on sada osjeća? Pa rekao mi, bit će sve okej. Nema potrebe. Bit će sjajno sve. Ne, pa ne. Ja mislim da te muške priče o njihovim emocijama su presmešne. Njihove emocije se uvek svode na to da li sam danas jebao i da li sam jeo. Očito, pošto on sam kaže da su mu to jedine potrebe koje je potrebno zadovoljiti. Mi da legne uplata. Ajde. Ma. To je, bre, meso. Saš mesove da vidiš šta je pravi ručak. Hoće on sosa i mesa. Milisave! Ajde, ođi na ručak da vidiš kako ti je ispalo meso.